na kobasicu, a opet nije. Kakvu tajnu u zemički hurka krije? Na teške muke stavljaju se gosti, još traži i onaj ko bi da posti. Dobrodošli u Adorjan na festival kobasice i hurke. Na mesto najtoplije novembarske žurke. Ajde, probam. Evo, dođo smo u Adorjan, kažu Nadrljan po srpskom. Pa nekad je bio Nadrljan, sad je Adorjan. Stvarno? Znači, da. Nije šala, nego Wikipedija se ne šali. Da, da. Ovde, u Severno-Banatski ili Bački? Ovo je Severno-Banatski okrug, mi pripadamo Kikindi, okrug Kikinda. A opština Kanjiža? A ovo pripada opštini Kanjiži, znači nekad je pripadalo opštini Senta. Evo, na jedan festival hurke i kobasice na mesto najtoplije novembarske žurke, kako rekoh u najavi. Šta se ovde sve dešava, Stevane, koliko godina dolaziš, koliko godina postoji? Pa ovo je meni treći put kako dolazimo, inače ovaj festival već dugi niz godina traje. I to je mesna zajednica Adorjan sa vlasnikom kompanije, ne mogu sad da se setim kako se zove, ali vidjet ćete, je pokrenula ovu akciju i svake godine sve više i više gostiju dođe na ovu manifestaciju i ima prilično veliki broj gostiju iz Mađarske, Rumunije, tako da je postalo i međunarodno okupljanje ljubitelja Dobrog zaloga, kobasica, ja. Da. E, dobro da nam ne napune kobasice, da poželimo, samo da predstavimo i Rudolfa. Kako si rekao? Rudika, moj. Rudika i takođe. Moj džoker. Vi ste prijatelji i komši iz Sente, ali tako? Da. Spremali ste opći paprikaš u Krivom Viru, tamo su se upoznali. Šta danas kuvate? Danas mi ne kuvamo, samo da... Samo uživate. Uživamo. Samo da pogledamo kako napravi ovi hurka i kobasica. E, pa lepo. Ste vi dolazili ranih godina? Ja prvi put sam tu. Znao sam da ima svake godine, ali sam nisam hteo da dođem. Vi ste iz Sente? Jesam. Kad je najveća gužva u Senti? U Senti ima dve velike manifestacije koje se prave. To je Cvetanje Tise. To je druga nedelja juna. I to je baš lepa manifestacija. I Dan grada, to je za 11. septembar. Onda je isto veliko fešta i okupljanje. I koncerata ima. Evo, tu nam je i Agrotech, prijatelji iz Agrotecha. U, boga mi, danas je ovdje biti i sajam poljoprivrede, koliko vidim. Ima svega. Ovde je skoro 11 sati, od kad je ova doručak postavljen, sigurno od 8? Mi smo stigli u pola 9 smo stigli, to je bilo puno. Šteta, malo smo zakasnili, ali niste tako blizu. Bilo je džigernjače, bilo je šunke, bilo je salame, kulena, kobasice, slanine, gronik prženi. Ali i grožđa. I grožđa. I lepog hleba domaćeg. Predivan je domaći hleb. Neverovatno, ali tu su i ljute paprike i jabuke. E, kako dobro se slažu zbog varenja, je li tako? Pa ne, ide ovaj. I jedna dunjica za zagrevanje. Šunka i jabuka idu dobro. A još jedna. Ajde, živjeli. Ovo je hurka ili? Da, to je hurka pirinđera. Ona se pravi od iznutrica manje kvalitetnih delova, mesa, ali tako, ali je ona... Glava, pluća, kožure, sve ono što ne ide u švarglu, ide u pirinđeru. Da, i koliko li ide pirinča? Ona se prvo kuva. Da, bari se sve. Bari se pa se peče. Tako je. Pa to je stvarno. I onda se stavi na krompiraču ili na... Na krompiraču, najbolje. I kisela kupusa i nemaš bolje hrane. I šta ćemo više za ove novembarske dane, ovako ledene. I posle toga špricera.
To ćemo znači danas sve. Ovo su moji prijatelji iz Idjoša. Aha. Dobar dan, dobri ljudi, pa mi se znamo odavno. Stevo, daj uzmite hleba, evo i kubajicom. Da odmah probamo. Da. Pa kad se tu da ne sedite za badava. Evo i Stevi ćemo dati, ima hleba. Ne, za kameru. A morate poklopiti. Moramo. E. Evo mi šeno parče. Stigla je hurka. Žurka može da počne. Do, a mislite da napravim sendvič? Pa da. Da, bome. Krem. Ja. Drži se, drži samo, evo i kubajs ću ovom ja. Gde smo se upoznali, šta vi kažete? Ne mogu da se setim. Ali ste napravili majstorski, ste vi majstor za ovu hurku? To sam ja pravio noća, da bi imali danas. Da bismo imali da se malo... Super je. Ne da je dobra. Pričajte, šta ide u nju? Pa šta ide, glava, nije to neka... Pa se da kažem, to je ko pašteta, pašteta da se baci, daj ovo, daj ono, kožure, glava, pluća, da, bubreg, jezik, srce. Ovako nastaju najbolje kobasice i hurke, ovo konkretno banatske. Su banatske, nisu bačke, ovo su banatske, nisu. Bečejci, ova ekipa iz Novog Bečeja. Da. Upoznali smo se, gde smo se upoznali? Upoznali smo se na dosta manifestacije. I u, kako vaš ime? Moje ime je Milorad Bojić. Milorade, dobro. Da, Milorade, imali neke razlike u pripremi? Kažu da i svako selo ima svoju recepturu, svoje začine, ima. Svoje načine pripreme. Ima. Kod nas u Banatu, ovo je sad po nekoj recepturi, ali takmičarskoj, šta ja znam, ali kod nas u Banatu mi pravimo one sirotinjske kobasice. One su najslađe, čini mi se. To se stavi samo biber, beli luk i so i ništa više. I ja čak, one se suše na promaji, ne na dimu. Još bolje. I onda budu... Zdravije, da? Kako ne? Ali kažem, to su... A neki stavljaju i selen, i začinsko bilje. To, ko stavlja to? To ne znam, mi to ovde vi, kod nas ne radi. Ne, ne. Paprika i klasično. Uglavnom ide plećka. I kako mi to kažemo, pabušina, to su ispod stomaka, tamo ti delovi mesa koji, ali zavisi. Kad... Milorade, ali ovo je festival hurke, šta vi kažete za hurku koju vi pravite? Hurku? Da. Pa i to su, kako se zove... To je stvarno nešto drugačije od kobasice. Mada mnogi liči na kobasicu, ali nije kobasica. Nije to ni blizu kobasice. E, to se pravi, od otpadaka, od iznutrica. Malo pirinča. Ali to se kuva. I kuva pa peče. Mora da se kuva prvo. E, to je fenomenalno. Znači, stvarno je mnogo zdravije nego prženje. To se skuva, pa se onda samelje i to može da se jede bez... Ovo je bez prženja, tako se jede. Da, i vruska, kad se zapeče, ona je stvarno nevjerojatno hrskava i vrska. A da, to je... Uz ovaj hleb koji je u sipovku ili ovaj hleb i narezani, fantastičan. To je, ovdje je savršen hleb, vidim vruć. Kod nas je to sve domaći. Spečeni jutros. Sve je domaći. Domaći, da. Došla iz Egera, poslužili su nam rakiju od jagode. Pričajte, odakle se... Ezeć folije, pa palinko. Palinka od jagode. Odakle su, gde se nalazi Eger? Pa Eger se nalazi na severu Mađarske, prema Miskolcu kad se ide. I to je jedno od najjačih vinogorja u Mađarskoj, pored Tokaja. Recite nam šta ste sve doneli ovde od vaših specijaliteta, od vaših đakonija. Tu su kobasice od svinjskog mesa. To je kao kulen kod nas, to se pravi, tako i oni prave. Inače prave od svinjske kobasice. Od svinjskog mesa i od konjskog mesa prave slanine, salame i dimljeno meso. A vino koje vi pijete? Vino koje pijem, to je Egri Bikovir. Ja.
To je poznato vino iz Egera, jedno od najpoznatijih. Koje sorte grožja? U Egeru su sad slično vino kao što je Egri Bikover, znači bikova krv, ali se pravi u beloj verziji, sa belim od belog grožđa se pravi. To je otprilike 10 godina kako se radi ta vrsta vina. Eto, hvala vam puno na vaše priče. Vaše ime? Zeneve. Viruštvar. Ženska ekipa jedna došla iz Rumunije, iz Erdelja. Erdelj. Evo, šta se sprema ovde? Možeš da nam pomogneš, Stevane? Mijan... Vireš Urko. Urko. Kurko, vereš kurko. Ta krvavica. Krvavica, tako je. Šta sve ide u nju? Osim ovih izdubrica je... Mi bene. Mi vam bene? Igan. Hed van, az aprólékja ilyen vese, tüdő, vér, csombor, só, borsó. Pluća, tigerica, krv i meso. Još ide biber, só, još... Ennyi. Još csombor. Az egy... Ova krv, šta ona dodaje, kakav ukus, to je drugačija hurka od one koju smo malo čas probali, koja nije krvavica, jel da? Pa, ne znam da li si nekad probala od pečenu krv kad je svinja okolj. Ne, nikad, naravno. Znači, to je jedan specifičan ukus koji ne voli baš svako. Super! Šta vi prokupujete? Nešto da razmenimo, malo. Šta vi kupujete? Salam je od Pirića, želite. Aha, uzimate hurke. Pošto je hurka? Ovo nije hurka. Ovo nije hurka, ovo je salama. Ne, ovo je švargla od pilećih bubaca. Švarga od pilećih bubaca. Pošto je ovo jedno? Jedno je 400 dinara. Dobro, nije skupo. Nije, baš. A kvalitetno? Mora da se menja... da bi da bude mešano. Pričajte nam da se završi trgovina pa da kažete malo o ovoj švargli. Kakva je ovo švargla? Koliko se raz... Tamo, ovo je već za prodaju, a bilo tamo za degustaciju. Ali... Ona se razlikuje od hurke. Razlikuje se puno. Jako liči na običnu švarglu s tim što je od pilećih bubaca, ali ukus je skoro isti. Sabo Post Ferenc, osnivač Viteškog reda Vojvodine i Srbije, amaterskog kažarskog kuvara. Amaterski kuvara, pa vi ste ovde profesionalci par excellence, kakvi amateri? Mi nismo profesionalci, ali imamo profesionalca između nas, kome nije sramota da bude u amaterskom klubu Vojvodine Srbije, imamo iz Zlatibora, imamo iz Valjeva, imamo iz Kikinde, imamo iz Zrenjanina, Apatina, Beograda, Pančevo, Bačka Topola, Kanjiža, tako da. Ali sedište je u Bačkoj Topoli zato što smo tamo osnivali, na mom salašu, Kingo salašu smo osnivali. Zato piše Bačka Topola. A svi kaže zašto Bačka Topola? Tamo je sedište, udruženje, ali i Viteški red Vojvodine Srbije. Kakva je ovo dobra žurka? Hurka je stvarno fenomenalna žurka, a vi ste ovde doneli mnogo više od hurke. Vi prodajete i švargle od... Vidite, ja sam od početka ovde,
Nekoliko puta smo dobili, pa tri puta smo bili pobednici za kobasicu, tri puta za hurke i dobili smo neke medalje, ali mi smo došli da se družimo i najbitnije je to ova atmosfera, volimo jedan drugoga i da se pokaže šta je prava vojvođanska kuhinja, a tu smo da se družimo, najbitnije je to. Ostalo ništa nije bitno, ko će pobediti. Svi smo pobednici koji smo došli. Vi ste šampioni festivala Hurke, to smo razumeli, a i šampioni muzike dobrog provoda. Odakle ste vi? Ja sam iz Bačke Topole, rodom iz Crvenke. E, nismo se videli na Sarmijadi. Jesmo, ja sam bio tri navrata glavni organizator Sarmijadi. A onda nismo bili tada. Evo, recite nam šta danas ovde spremate za goste, za ručak? Pa, mi glavni organizator Petlove proslave i ovčijade u Bačkoj Topoli. Inače, osnivač kluba amaterskih kraljevskih kuvara u Srbiji i Vojvodini. Inače, naš osnivač, ali nije predsednik. Zato ga čuvamo. Ivan je naš potpredsednik skupštine osnivačkog društva i najveći kuvar od naših udruženja amatera. A Stevan? Stevo je naš član udruženje. Tu sam ja Stevo iz Prikrajka. Ne. Stevan je jedan naš veliki drag igrač i drag vitez. A svi smo mi na neki način vitezovi kulinarstva, a ja uvek sam u Beču kad sam sudio, pošto sam međunarodna gastronomska sudija, da najbolja kuhinja, vojvođanska kuhinja, zato što mi od 32 nacije preuzeli smo jedan drugo gastronomsku kulturu i zato najbolja kuhinja na svetu, vojvođanska kuhinja. Riblja čorba, bela, crvena, paprikaš, gulaš i perkelt. A Mađari imaju samo riblju čorbu i perkelt. Znači, tako da mi smo bogatiji puno u kuhinji. A teo sam kazati nešto samo, i Kinezi kuvaju wok, i mi kuvamo wok, ali mi stavimo malo paprike, pošto su Mađari za crvenimo. Mora malo da zaljuti. Rapsodija kulinarska i gastronomska. Vi ste jednom rekli, za ovu hurku, to sam gledala na YouTube-u, mi nismo Kinezi, a imamo malo pirinča u hurki, ali ima više mesa nego pirinča. Da malo ima... štedimo malo pirinač. Kako kažu? Volimo malo da bude mesatije, ali to nije mesata hurka, nego sa pirinačom, kažemo kaša šurka, ali opet više volimo meso nego, jesu Kinezi tu, pravimo prugu zajedno, ali toliko, nećemo toliko pirinač pojesti. Kada ćemo stići do Budimpešte? Znate kako? Na gulaš, na perkelt. Pa to se i kod nas kuva, gulaš i perkelt. Da ima Abraham, znamo. Sad oni treba da dođu ovde gulaš da jedu. Mi smo centar sveta Vojvodine. Stevane, ti imaš veliki broj uspomena vezanih za hurku i za detinjstvo. Pa meni je pokojni deda stric bio mesar i pored njega sam naučio mnoge stvari po pitanju svinjokolja i obara kad se kuvala, a obara je ono što se kuva za švarglu i za hurke. Voleo sam kada razbacaju obaru kad se skuva i onda od glave sam sklanjao stvari i žlezde sam voleo kad ih usolim. Bože. I pojedem. To je kao kod juneta brizle, tako i kod svinje ima žlezde. To sam voleo i voleo... Beli bubrizi. Ne, to je sa vrata žlezde. To su sa vrata žlezde kad se glava kuva. I to je jako ukusno. Delikates. To je delikates. Tako da, ima stvari. Ja kažem, svinju kad zakolješ,
možda napraviš sve. I svaka stvar može da se iskoristi. Nema bacanja. Naprimjer, i kada otkostiš, na primjer, krmenadu ili bilo šta da otkostiš, te kosti možda izlupaš i to ćeš napraviti jednu lepu paradajz čorbu. Primjer, i svinska creva, crevca kad se lepo očiste i kad se usole i to na žaru kad se napravi sa belim lukom. Nema dalje. E, ovdje čujem neku muziku živu svirku. Pridružimo ovom društvu. Vrela je naša krv, lupamo čaše pomalo i straše, takva je naša krv. Mi smo bunjevci, vrela je naša krv, lupamo čaše pomalo i straše, takva je naša krv. Sam član invalida rada. I svaku manifestaciju koju mi organizujemo, a sad ćemo organizovati svinjokolj kod nas, on dolazi i svira ovaj, na našim manifestacijama. Tako evo, da... kako vaše ime, dakle ste? Moje ime je Rudolf Žodoš iz Trešnjevca. Ajte, šta se ovdje najviše svira i traži? Koja pesma ima najbolje prođu? Pa ovdje baš to je više mađarsko, ali ja sviram. Znam. Moja mala nema mane, niko nima tako lepe dragane. Moja mala nema mane, niko lipo tako lipe dragane. Nema ona nikoga, ona voli samo jedne jednoga. Moja mala, nema mane, niko nema tako lipe draga. Kad zagrli, kad pa ljubi, se ona u ljubavi izgubi. Kad zagrli, kad pa ljubi, pa se ona u ljubavi izgubi. Nema ona nikoga, ona voli tebe, mene i ona. Niko nema tako lepe dragane. Nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala, nema mame, niko lepe dragane. Oh, i vajo, neću da jo niš niki, i bolje ko se reti je si bili. Si poružav niš i vajo, libe gišo jarašo. Evo banket, cigane moj, sviraj mi ti. Evo banket, cigane moj, sviraj mi ti. Ja ću tebi svirati, ti ćeš meni pevati. Evo banket, cigane moj, aj cigane, sviraj mi ti. Ja ću tebi svirati, ti ćeš finansirati. Evo banket, cigane moj, aj cigane, sviraj mi ti. Šampan ćemo otvoriti i popiti. Šampan ćemo otvoriti i popiti. A kad dođe onaj čas, šampanj oborit će nas, evo banket. Evo banket, cigane moj, sviraj mi ti. Hej, salaši na severu Bačke, nismo na salašu, a kao da jesmo, u stvari ovdje jedan silos veliki. Gospodin Čaba... Boršoš. Organizuje već 12. put festival kobasice i hurke i mnogo je besplatnih kobasice i hurki koje će biti podeljene za posetioce. To je stvarno jedna od velikih karakteristika vaše manifestacije. Ali da kažemo kako se rodila ideja, kako ste uopšte smislili sve ovo i zaista ste uspjeli jedno malo selo od 1000 ljudi da dovedete i više od 10.000 ljudi svaki godin. Pa u ovoj okolini je bilo velika tradicija svinjogojstvo i tako nam je došla ideja u mesnoj zajednici da napravimo festival hurke i kobasice pre 12 godina i eto, kao što vidite, uspjela je. Ta ideja je uspjela, da. Odakle sve ste uspjeli da privučete goste, ima ih iz Mađarske, iz Rumunije, upoznali smo ih? Pa sada već godinama međunarodni festival je, zato što imamo takmičare
iz Rumunije, iz Slovačke i iz Mađarske. Čak imamo jednu ekipu iz Hrvatske, a ostale ekipe su iz Srbije. Kažete malo vas za vaše selo, ono je malo ovako ispod, kad se skrene sa puta, malo je zavučeno i kako bismo rekli skriveno od pogleda, ali evo uspevate, ovo je najveća manifestacija, ali tako, tokom čitave godine? Pa jeste, i to nije najveća u Adoljenu nego i u okolini, jer ovde se odaziva između 10 i 15 hiljada ljudi. Adorjan vam je jedan od najstarijih naselja u celoj Bačkoj. Ove godine smo slavili 825 godina postojanja sela. Malo selo je od 1000-1050 stanovnika, a za vreme festivala... Ali je žilava 800 godina. Jeste, jeste, tako da. Pričajte nam šta se ovde sve radi, ovde je poljoprivreda, agrarno selo, je li tako? Pa pretežno, da. Blizu nam je i Kanjiža, blizu nam je i Senta i jedna i drugi grad su nam tu od 10 do 15 kilometara, tako da ljudi rade i u Senti i u Kanjiži. A i u Mađarskoj? I u Mađarskoj imamo sigurno preko 30 radnika koji ponedeljkom odlaze, u petak se vraćaju. Stočarstvo, ratarstvo i ima dosta i povratarstvo. Znači, industrijsku papriku gaje ljudi, spanać, mirođiju, svašta nešto i od povratarstva. Evo imate impresivne silose, pričajte nam. Jeste, tu su nam silosi, mi vršimo otkup žitarice, a imamo i svoj mlin za pšenicu, to nam je udaljeno na 30 km, pravimo kvalitetan brašno. Koliko vi država hranite? Pa dosta, 10.000 porcije hurke i kobasice podelimo svake godine besplatno. Svaka vam čast. Vi ste pošli danas bez kape, dobar je severni vetar. Mene čuva Bog, imam kao kosa. Severno-banatske, kako se vama sviđa? Šta ste planirali? I kome je Deutschland? Pomozite nam oko prevoda. Ona je iz Nemačke, moja supruga. Iz Bajan, kako? Kim si? Od Bajera. Iz Bajera. I Bajera, pa čuo je fabrika lekova, ali tako, Bajer? Pa ne, ali Bavarija. Se vama dopada hurka? Je schön, schmeckt gut, ich liebe diese... A ovaj mesni hleb? Ona voli to, taj domaći hrana. A mesni hleb je, evo ovde na ovoj tezgi je mesni hleb, to sigurno je kod vas tradicija u Bavarskoj. Pa jeste, to isto je ona pravi. Leba kese. Leba. Your recipe for leba kese. Tradicion leba kese, jo. Kako se sprema? Po srci. Kako se sprema? Vi mahmada. Leba kese, a to si se geheim recept. To je tajna recept. Sonne und Tannen, Brise gestorben von Erden. Oka, die Sonne und Tannen, Brise gestorben von Erden. Kulča roža iz Bačkog Petrovog sela, ali paprika. Ova boja nije viđena. Kako se dobija ovakva boja paprike, aleve? Pa to pomešano tri vrsta paprika i onda sve kad beremo, posle džakujemo, stoji jedno vreme, posle izručujemo iz džaka i sve pepeke i sve ono što ne valje to bacimo. Paprika ne može da se napravi dobra kobasica bez dobre paprike, ali ova mi se čini stvarno da je boja, pobedila je boja sve paprike u Srbiji, čini mi se. Imate li vi neku konkurenciju o kvalitetu vaše? Pa naravno da imamo, a to pijaci i manifestacije to zbog konkurencije. Evo recite nam šta, koje vrste ste sve doneli i šta je ovim teglicama, ispričajte nam. Pa imamo slatke paprike mlevena, imamo slatke dimljene paprike, imamo ljute paprike i ljute tucane paprike. Imamo kod nas sad šarkanj lehelet, ali to nije to, to kao erušpišta iz Mađarske, mlevena ljuta paprika sa solom. Onda imamo pekmez. Ljuti pekmez. Ljuti pekmez i slatki pekmez od paprike. Melinda Juhas iz Ade, kakva peciva, kakve grisine i medaljone sa sirom od integralnog brašna iz pelte i helje pravi svaka čast. Pričajte nam šta ste sve ovde i koliko dugo ovo radite?
Pa bavim se skoro 20 godina sa tim. Pravimo i od belog brašna i od integralnog brašna i bez glutenskog brašna. Pravimo medaljone, slane grickalice, pravimo i za dijabetičare, slatko i slano pecivo, kolače, torte, štrudle, svašta. Koliko sam videla, kad je reč o integralnom brašnu, dakle spelta, čini mi se dalje helda, imate spelta. I heldu i speltu? To su od integralne spelte, imamo sa sirom i sa semenkama, i medaljone, imamo štapiće, i to su sa belom brašnom. A kako ih ovako istanjite, ovako perfektno? Imamo takav pekač, pa zato je tako. To se na pekaču. Da. Idemo po manifestacijama, po vašarima, u Adi i u Senti na pijaci i tako. Znači, mogu i dijabetičari, to je važno, da ima ih sve više, a i oni bi malo neke grickalice. Jeste. Šta je to specijalno za dijabetičare što preporučujete? Pa, na primjer, ovo medaljon od integralne spelte sa sirom, sa semenkama, imamo i kolače, slatke i keksove i... Aha, a sa čime su kolači? Pa ima više. Čime su zaslađeni? Za eritritom. To je pravo. Da, i isto testo od integralnog spelte. To je slanina od domaće naše svinje. Ekstra je klasa. Možda probati. Evo, već sam mnogo probala. Gledajte vi to. To pa... mora da bude... Probaj, neće. Sigurno, moraš pred kamerom sad. Če mora da maja za kameru? Probaj, moramo se žrtvovati za kameru. Samo kaži kako je. To je mangulica? Nije mangulica, domaća svinja. Znači, ako se odradi kako treba, ona bude ekstra. Prvo, kad je Kačarevo, oni kažu 40 tona mangulice prodaju slanine. Ne postoji 40 tona mangulice u Srbiji. Znači, svi festivali nemaju tu mangulicu. Nemoj da se varamo. Bitno je da je domaća slanina, da je urađena, da se osoljava kako treba. Sa soli koja je ispravna, ne tuzlanskom soli, već morskom soli, da se odradi solenje. U čemu je razlika onda između tuzlanske i morske? Razlika je što tuzlanska sol više ide samo kako se kopa, ne odira se kako treba, već nema kvalitet. Znači, uvozi se bez kvaliteta. A ipak ova što dođe iz Grčke, to je malo nešto odrađeno, malo bolje. Fantastični su delikatesi, ali dobar je i pasulj. Pasulj je dobar, ja sam prvenstveno proizvođač pasulja. Ne zna se šta je bolje. Ovo sve lepo, dobro slaže uz pasulj. Pa šta da vam kažem? Da ne, greo te bi bilo staviti u pasulj. Pada polako veče, Robika, Stevane, moramo da zbijemo redove i oladi nam se kobasica od ove silne priče. Danas je stvarno bilo fenomenalno i otkrili ste nam najbolje kobasice i hurke koje se stvarno dele džabe. Pa gde to ima? Pa ima kod nas. Kod dobrih ljudi uvek ima svega dobroga. Samo treba naći prave ljude sa kojima ćeš raditi. E, bravo, to neka bude ta poruka, jel da? Ove tople novembarske žurke ispod šatra uz najbolju muziku stvarno svadbarskih orkestara iz Mađarske i Srbije.